Nalazimo u apartmanu Minja i sa nama je vlasnik apartmana, Boban, koji će nam ispričati neke svoje utiske vezane za izdavanje apartmana u Beogradu. Bobane, možete da nam kažete kako ste počeli da se bavite ovim poslom i kako ste generalno ušli u cijelu priču vezanu za izdavanje apartmana? Baveći se uopšte u životu svim i svačim, jer takva su vremena bila, a ja imam dosta godina. Pa sam dosta toga prevrnuo od toga da sam bio profesor u školi fizikalne medicine i masaže, investitor u građevinarstvu. Nije mi ovo bilo toliko strano s obzirom na taj deo građevine. Napravio sam neki fin, prijateljski, da kažem, posao sa jednim starim profesorom iz srednje saobraćajne škole, inače moj komšija. I tako da smo se dogovorili tu za jedan prostor od 11 kvadrata koji sam ja uz pomoć komšija proširio i uredio onako kako bi trebao čovjek da po nekim normalnim standardima da živi, jer je sve bilo ruinirano. Kad sam to sredio, onda se pružila ta mogućnost, inače sam već znao da ljudi izdaju. I rekao, ajde da probamo da izdajemo. Naišla je korona, 2 godine izgradnje. Bilo je dosta naporno i dugo i eto, pred 2 mjeseca sam krenuo da se bavim time. Dok li će trajati, ne znam, ali je dobro. Zadovoljni ste trenutno poslovanjem? Da, kako ne, mislim, početak odličan. Kažete nam, kako ste vi sređivali vaš apartman? Jeste imali neku profesionalnu pomoć ili ste vi po nekom svom ukusu sređivali sve prostorije? Imali smo specijalne, arhitekte iz Ciriha, Šalps. Sami smo, bilo je dosta teško zato što na našem tržištu ima dosta te robe koja, već sam jednom pomenuo, sad jedna je stvar kad se koristi u kućnim uslovima, a druga stvar kad se koristi za posao. Znači trebalo bi da zadovolji i estetiku, a da je dovoljno kvalitetan i snažan nameštaj da izdrži toliki promet. I stvarno smo se potrudili od samog poda koji liči na neki visoko kvalitetan parket, ali jeste visoko kvalitetan laminat sa tvrdoćom 20. Krevet koji smo opet našli u Surčinu, Detal je firma, slučajno, znači to je traganje po internetu, lutanje, velika kilometraža, gdje oni ljudi prodaju ovaj okvir, a ti sam kupuješ madrac, znači za madrac potrudi se sam. Naravno, za posteljinu, za jastuke, ne znam, stolica, šta god, sve moraš sam i naravno tu mi je supruga dosta pomogla što se tiče toga. Šta je neophodno da svaki apartman posjeduje? Šta gosti najčešće primećuju? Da li je to udobnost kreveta, da li je to, ne znam, funkcionalnost? Što mislite da je bitno onako da je svaki apartman? Pa da vam kažem, sve je bitno, ali najvažnije stvari su kupatilo, krevet, i higijena i ljubaznost, ali baš ljubaznost iznad svega. Znači da ste tu prisutni kad god treba, kad god neki problem nastane, da ste 24 časa, a mislim da ste vi to sad vidjeli, da ja ću stići doći, stići i uteći. Vi imate jednu od boljih ocena na našem sajtu. Kao vlasnik i vaš apartman ima 5 zvezdica. Kažite nam šta je to što goste vraća kod vas i kakav je to odnos kakav vi izgrađujete sa vašim gostima? Da li je to neka ljubaznost, izlazite u susret, na koji način vi funkcionišete sa gostima? Sami ste rekli baš to, ali od samog starta kao da su mi rod rođeni. Znači, na primjer, čovjek dođe na stanicu i sad bi trebalo da luta, da traži, a ja ne živim ovde, pa mi ne znači ništa da ja sad krenem odavde, tamo bilo bi neko kao maltretiranje, međutim uradio bi ja i to. Ali pogotovo što stanujem tu negde u centru i onda kad ljudi isto u centru siđu na autobusku stanicu, železničku, dođem kolima po njih i dođemo zajedno ovde, tako da to je sve nekako o jednom trošku. Naravno to se ne naplaćuje. Svakako čast, da, to gosti primete, da. Znači sam taj start i onda i kad dođemo ovde, kažem im sve na šta mogu da računaju. Jedan detalj nisam rekao, gotovo svi idu da naprave neku štednju, da bi neku razliku u profitu napravili. Ali mislim da neke osnovne stvari kao što je jedan običan protočni bojler,
koji non stop radi i ima voda, ne treba da misli. Eto, to je, na primjer, jedan detalj koji će nekog da oduševi i vratit će se ponovo na ovo mesto. Opet neko drugi će nešto drugo, ali ako imate tako neku šarenu sliku toga što nudite, sad će se za nešto vezati i ostati kod vas. I ovdje možete da očekujete i peškir koji je previše prljav koji ćete baciti. Čašu koja je polomljena, ali to je deo posla i treba. Da. Inače, Boban je vlasnik 2 apartmana, Milka i Minja. I verujem da će ovaj intervju pomoći mnogim vlasnicima na koji način oni da se odnose sa gostima i na koji način oni da urede svoj prostor. Hvala vam, Boban. Trudite se mnogo i držite goste, ne puštajte. Ćao. Hvala.